Nema, Milena, svi smo te opkolili, znači, ovo je nevjerovatno. Wow, ti kad se pojaviš... Wow, osjeća se onako kao neka Hollywood. Britney Spears neka, a šta misliš? Ne, malo jače. Malo jače? malo jače, da ćemo neka Rihanna. Opa, da. Pa izgledaš kao Rihanna i mlađa dana. Pa čekaj još malo da potrdi. Da. Sada ne kao Rihanna. Da, misliš onda kad je bila mnogo zgodna. Aha, to. E, ali interesantno je, ti se stvarno godinama ne menjaš, jel da? Ona je non-stop si nekako ista, čini mi se. Kao ne, da si... sve sam bolja. Sve sam bolja? Da. Kao vino. Da. Kao vino. Jer što sam starija, to sam bolja. E, stvarno mogu se pokolim da što se tiče tijela, nikad nisam bolje izgledala nego sad. Zato što sam počela baš aktivno da treniram i posvetila se dosta treninzima i... Ne, kažu dalje kada... Dalje idem na bok. Dalje idem na bok, da, obavezno, to je... Ne bih mogla više da zamislim sebe bez te aktivnosti. Jel radiš kući možda sa nekim... Ne, kod kuće ne, jako sam lenja kad treba sama da radim. I zato volim da radim sa trenerima. Ja sam jako disciplinovana kad se nečemu predam i volim da imam učitelja. Nemam ja problem s tim. Samo naravno pozivam nekog koga ja smatram dovoljno autoritativnim i dobrim u tome što radim. Jel primenješ košto u privatnom životu? Pa ne, nema potrebe. Nema potrebe, stvarno nema potrebe. Znači, muškarci u teretani ne smiju da ti priđu onako kao što je bio slučaj pre neki dan kada je došao neki lik onoj devojci za pultom. Znači, ti bi ga onako lepo opomenula i dala mu vaspitnu jednu. Ne, meni je najstrašnije, ne bih ja dala vaspitnu. Svašta možete se desiti, da ne kažem da svaka vam budala ima i ne znate ko će se čoška da vas sačeka. Okej, okay, možda je jači sve to, ali... da bih mu preporučila da me ubije. Da ga ne bih tražila. Da li se zaljubljena? Naravno da jesam. Kažu žena kada tako dobro izgleda, zaslužen je donekle i muškarac. Kada žena ovako dobro izgleda, običe sama. Pošto je muškarci upropašavaju i onda kad je zauzeto, onda kad nadrušavaju. Jel bilo muškaraca koji su ti ono džigericu malte ne pojeli? E, pa meni muškarci jedu džigericu. Da. Verovali ili ne? Pa što im dozvoljavaš to? Neko mora da ima neku slabost u životu. Pa što im to dozvoljavaš? Ne, pa ne, to nije to, mislim, uvijek kako to reći, što dozvoljavaš da ti... Ja puštam da mi jade džigirica onaj ko ga voli. I kad pojede, onda ga eliminišem i onda... Ko ti najviše džigirica? Možda ću da ti kažem. Treniraš boks? Da li imaš vremena da treniraš i košarku? Treniram košarku? E, pa košarku volim da gledam. Aha. Volim da baš onako gledam košarku. Da. Ima tu dobrih košarkaša, jel? Meni je to, među svim sportistima ima super sportista. Ja košarku volim zato što mi je to... To mi je, ne traži naslove, neću ti reći nikad. Jednako su... Svuda ima dobri sportista, naravno i naša zemlja možda se pohvali koga mi dobro što se toga tiče, što se sporta tiče. Ja bih voljela možda samo ako se malo više para ulagalo u to što vredi, a to je taj sport. Što se tiče košarke, to je meni najlepši sport, najdinamičniji. Kažu pa tenis je kod sportine, nije mi zanimljiv tenis uopšte. Ja nisam sklona nikakvom pomodarstvu, niti trendovima, tako da nisam u trendu nikad je tenis u pitanju, znam da je Nole najbolji, to je to. Kao, čula sam da je najbolji. Navijaš kad on igra? Ja navijam bilo ko naš, bilo gde da igra. Da li je uspešan, više ili manje, ja uvek navijam za naše, što je potpuno normalno. Kako ti najbolji kraj u sportu? Neću ti reći nikada. Neću ti reći da ima šanse. Ovo je najbolji frajer od sportista. Svi su to. Imaš mnoge prijatelje među sportistima. Često si posjeća od Mirke i Vojadina na privatnim žurkama. Da. Kaži mi, ko pesme Vojadina naručuje, ko je Mirka? Šta vole od tebe da čujem? Mirka slabo vole narodnjaka. Ubiće me, možda ni, ali ona više voli pop muziku, ali se vrlo veseli u folk muziku. I ima tu nekih pesama, nije ona nešto, ona je u suštini u biti veliki veseljak.
ljudi okarakteriše onako kao kako je uobražena. Birka je jedan veliki drug, jedan veliki car, žena velika kraljica. Zaista, svakom se te reči, a Vujadin je bojemčina, Vujadin je veseljak, Vujadin je jedno dete, pravo. I voli, samo da je muzika, samo da je muzika, da je društvo... Ne bi što pesma. Ma, nije bitno. A dobro, tu su standardno one zvezdaške pesme koje su internet. A u svoj pesmi lomi čaša? Ne znam da lomi. Plaše, plaše. Ne, Vujadin je jedan veliki gospodin u kampanji. Dobro, naučila ga Mirka. Kako da se ponašam? Da bude gospodin Benić. Jesi li pročitala autobiografsku knjigu Aca Lukasa? Nisam. Čula sam samo nešto. Da je on pisao ili... Ne znam, stvarno, ja sam pohvalno neinformisana, zato što ne čitam ni portale, niti bilo šta. Prosto sam se malo izolovala. A što zbog sebe, što zbog nekih raznoraznih laži, ne mogu gluposti da slušam i da gledam majke. Jel bi se usudila da svoj život tako staviš na tacnu, na primjer, da otkriješ sve neke detalje i da... Ne, ja to ne radim ni na Instagramu, kao što znate, Instagram je danas sve i to nam donosi veliku popularnost. Ja konstantno bežim od toga da nam neke druge načine, da ipak plasiram ljudima neku dobru pesmu, da li je cover u pitanju, da li je neka nova pesma, da ja eksponiram svoj privatan život. Jednom sam to uradila, onako ne razmišljajući, ja nisam ni želela da uđem u reality program, ali eto, pod okriljem jedne izdavačke kuće, nekako smo trebali da poštujemo klauzule ugovora, nisu oni sad ocenili niti bilo šta, ali znaš prilike da te neće biti. Tada je ta izdavačka kuća bila žargonski rečeno monopol, koja je rukovodila svim najboljim izvođačima i pevačima i uopšte muzičarima. Tako da, jednom je to bilo tako javno i više ne. Ali večeras je također tu i tvoj bivši partner Nemanja Stevanović, vi niste u kontaktu. Da li se mu se javila možda večeras? Nisam ga ni videla. A da li bi mu se javila? Da li ste se možda... Ma ne znam, ti budi tu pa probaj da zabeležiš. Kad ćete vas dvoje da se... Ja sam spontana, ja sam vrlo spontana. Ja mogu da se javim, a mogu da se ne javim. Zavis se kako se raspolažim. Ali evo... Možda, ne znam šta ti se... Ili gledam da li će onda klima glavom. Ja inače baš specijalno volim da gledam da li mi neko klima glavom pa da mi odobri da mu se ja. Kutko moja. Izgleda ti mene ne poznaješ baš, ti je skoro rači, jel? Da. Ali evo, prosto je toliko godina, znači nisam, stvarno... Nisam zaista ja u tom tonu. Ja ili te volim ili ne, kod mene nema sredine. I ako te poštujem, poštujem te, ako te ne poštujem, ni ne vidim. Tako da to je tako dobro. Ali prošle toliko godina, znači, jednostavno neke stvari, eto, bit će ti zaboravljene među vama, što se izdešavalo, što je bilo... Ja ne zaboravljam ništa. Ali mislim, dobro, vreme je možda da se pređe preko nekih stvari. Ja ne zaboravljam zaista ništa, volim rad... Da sam oprostila, nisi zaboravljala, a danas sam oprostila sve. Što sam trebala dobro? Sve što se dešavalo. Što se dešavalo? Cela ta prka oko vas. Kakva prka? Maltretiranja psihičko. Kog maltretiranja? U reality farma. To je tvoje viđenje stvari. Ja nemam šta njemu da oprostim. Ja njemu želim pre svu sreću u životu. Čovjek ima porodicu. I zaista mi je jako drago zbog toga. I stvarno svu sreću želim. Još malo dece. A kad ćeš ti sa decom? A polako. Ja da nađem prvo sebi druga. polako o tom potom. Naravno, kao i svaka normalna jela žena, zaista maštam o tome da imam svoju decu jednog dana, puno volim. I volila bih jednog dana petoro da imam. Ako mi to zdravlje dozvoli, i godine. Da li se možda savjetovala sa Mirkom i Vujadinom oko toga, pošto ste prijatelji? Ne, najbolje da ću se njima da se savjetujem, oni su mnogo rano voljeli. Ali nek su mi živi i zdravi, da je sreće da je više ljudi kao što su. Ja sam rekao više svadbu, da im pevaš na svadbi. A ne nam ja njih, već duže vreme da prave svadbu. Baš ne, nas to je on i ona. Da li možeš sada da otkriješ šta se desilo, zbog čega su te linčovali na društvenim mrežama? A zato što je, na društvenim mrežama, zato što, a linčovali su ljudi koji su ograničeni. Ja zaista nemam veze, pošto rekao, ne informisam se potpuno što se tiče mnogih stvari, pa i među ostalog i okolici. Stvarno, mene nije sramota da priznam da ni ne znam. Pa rato mladiš. Čula sam, ali ja nisam znala zašto je bio osuđen čovek i zbog čega i uopšte tamo gde jeste.
i nisam imala pojma ni da je bila ta presuda, ništa, neko ko zaista nije rob ničega, niti društvenih mreža, niti ja ne čitam nigde ništa. I eventualno ako čujem nešto iz svog okruženja, moja kuma da me informiše, ali uglavnom me informiše o stvarima kroz koje se konkretno tiče mog posla. Zna da me to apsolutno ne interesuje. Često se sa mamom prepirem kad mi kaže Milena, možda budeš informisana, sine, to se dešava u tvojoj državi, kažem ne zna, ne boli me glava, ne mogu da razmišljam, ne mogu ništa promeniti. I tekst je promenjen, ali to se obično radi i na žurkama. Inače, u Jadin je bio, često se menja tekst, kad su neke psovke u pitanju, ja njima dam da oni pevaju, ali kad se menja tekst, ja to odavam. I tad su znala što pevam. Daj se mislila da pevam o mladiću, kao čoveku. Nije od toma pameta, je Krasno Mladić i još jednom prilikom, ja se njima izvinjavam svim ljudima koji su pokušali da shvatili, između ostalog, glavni pokazatelj je da ja, kao ljudi, koje su islamske veroispovesti, nemam ništa jer sam sa čemom delila hleb jedno 7-8 godina. Tako da, malo smešno da znači. Reci mi da mi... Aj, mislim da mi... Čekaj, izvini što ne prekidam, izvini, molim te. Nemam to uopće da radim, ali mislim da je konačno i estrada koja se upliče u te stvari, konačno treba da prestane da se upliče u politiku. Politika su samo da svađa narod, kako u mom mišljenju. A mislim da zaista ne treba da nas utiče politika, niti da nas direktno utiču u bilo šta što je politika. Da, ali da mi se čuo sa Vujadinom da posle toga, jer se izvinio što je okačio to na Instagram, da li si ga ti možda... Pa naravno da jes. Da si me ljutila njega što je okačio? Ne, nikada se ne bih ne ljutila, meni su moji prijatelji jako važni, jako bitni, znam da ono malo prijatelja što je oko mene nikad ništa ne bih ne uradila izgleda. Ego, eto, pa gde... Šta ti ona rekao da se pozvao? Šta mi je rekao te? Jesi mu ti rekao ti napravio pakao od života? Ne, ne može, meni ne može niko da je napravio pakao od života. Samo ti samo treba? Samo ja sam. A šta ti je rekao? Meni je ovo dovoljno. Šta?